Vatapaja, šta bi najviše vola? Pa onu stvar. A šta bi još više vola? Pa dve one stvari. Jednu plavu i jednu crnu. Samo nijedna da ne liči na moju Natu. Našao sam ti stan. Ma, zezaš. Pa kad je tebe Stole Haringa zezo? Uleti mi stan čuga na Novom Beogradu ko kec na deset.